Gospodine Pančiću, vi kao predsednik Saveta mesne zajednice zaista ste puno truda uložili da ova manifestacija kao i prethodnih godina proteknu u najboljem redu. Evo, juče kada smo razgovarali, rekli ste mi da je gotovo sve spremno. Evo, danas, dan pre održavanja manifestacije, kakva je situacija? Pa svako radi svoj posao po ulozi koju je dobio u samoj organizaciji. Biće tu za širu javnost, svako će da okusi nešto od jela ako ne postigne baš na stolu. Niko neće biti gladan. Neće, što je, to je nama je cilj, da niko gladan se ne vrati sa festivala, to bi bila bruka. Dobro, brinemo o vremenskim prilikama, meteorolozi najavljuju kišu, da li nas to može iznenaditi? Neće, i o tome smo razmišljali, ako bude loše vreme, ako bude padala kiša, bit će izložena hrana u školskoj fiskulturnoj sali, tako je, tako da i to nas ne može iznenaditi. Ovde se pripremaju jela u dve kategorije, tu su majstori kotlića i žene koje prave spremaju staroplaninska jela, je tako? Tako je, isto je to takmičarsko karaktere i karaktere jedno i drugo, tako da ima već zainteresovanih koji se spremaju uveliko, štandovi su već u podeli, tako da biće tu 2-3 kazana za, kao što sam malo pre rekao, za svakog posetioca da ima po nešto, biće tu ljudi koji će da prodaju svoje proizvode, omogućili smo im i to da svoje proizvode budu iz domaće radinosti, da, radinosti. Ulaz neće biti naplaćivan, prošle godine smo naplaćivali, ovog puta nećemo, tako da je u Temsku sve gratis, sve za džu. Sve za džu, da li ste pripremili prelazni put, da li tu ima mesta za parking vozila s obzirom da zaista mnogo, mnogo ljudi dođe? Odlično nam je pitanje, imamo problem. Trenutno se radi na asfaltiranju puta od Sopotske petlje prema Temskoj i budu zadržavanje po 2-3 sata, tako da je alternativa od Begovog mosta tematskim poljem do Temske. To je atarski put koji je uređen, tako? Da, upravo atarski put koji smo radili pre par meseci, tako da nam je stvarno velika blagodat taj put. Da njega nije, koga ljudi bi čekali po 2-3 sata, a ovoj vrućini nije baš blagodat.